Ide se ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Neo Shandon. Danas ćemo imati multiplayer, sad igrat ćemo uvijek multiplayer. Ajde da počnem. Mnogo puta mi imamo budemo prvi. A ne prvi kao se izgubimo. Naravno sam dugo nisam igrao ovu igru. Tu sam. Ajde. Ama da, ja sam četvrti. Dobre, mi dubimo nekog. Barem smo treći. Ma daj, nisam se kretao. Ma daj, brate, mi nisam sam četvrti. Nije fair! To, treći smo. To je napredak. To nije fair. Nema mi spasa.
Ne, još 2 boda mi je pa. Ja, opet smo treći. Pa ništa, izgleda je bilo to što se tiče ove epizode. Ostavite komentar, like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi, opet smo treći. Poz.